zaista mi je veliko zadovoljstvo što sam danas u Požarevcu, što imam priliku da razgovaram sa ženama koje su se odazvale mom pozivu da provedemo nedeljno popodne zajedno i da pričamo o svemu onome što čini danas život jedne žene u 20. veku ovde u Srbiji, pogotovo u Požarevcu. To su žene različitog i starosnog doba, različitog profila obrazovanja i potpuno različitih, naravno, interesovanja i zanimanja. I našli smo, dakle, neke tačke spajanja uz veliku podršku Srpskoj naprednoj stranci i predsedniku Aleksandru Vučiću. Naravno da se raduju svim onim planovima koji će biti ispunjeni nakon završenih izbora u decembru mesecu. Naravno, pošto sam u tehničkoj vladi, ali i u prethodnom periodu bila ministar kulture, da smo razgovarali o ženskom stvaralaštvu i koliko je važno da i Požarevac kao grad dobije to priznanje ženskom stvaralaštvu na pravi način. To je svakako priča o Mileni Pavlović Barili, koja je i rodonačelnica, možemo da kažemo, i rodne ravnopravnosti u našoj državi, baš zbog tog čitavog njenog puta i uspeha i života koji je imala. I dakle, pričali smo o projektu, planu da izgradimo jednu veliku, novu, modernu galeriju posvećenu Mileni Pavlović Barili, ali sam im ja pričala i o planu da Srbija dobije i ženski muzej koji će biti posvećen sveukupnom ženskom stvaralaštvu u kulturi. Žene Požarevca su zahvalne posebno na inicijativi predsednika države Aleksandru Vučiću da svaki grad, svaka opština, veća opština dobiju nove mamografe. To je zaista jedna mera koja je neophodna danas svakoj ženi, jer svi mi znamo koliki je stepen oboljevanja upravo od raka dojke i koliko je to neophodno svima nama. Upoznali su me da su danas upravo radile na tome i slanju podataka koliko su stari mamografi ovde u Požarevcu i dakle očekujemo da prve žene Požarevce isprobaju novi mamograf za nekoliko nedelja. Pričamo o svemu. Mislim, sve žene Srbije žive na isti način, ali zahvalne su Srpskoj naprednoj stranci što je posebno obratila pažnju na položaj žena, na činjenicu da smo mi kao pol prava snaga Srbije i što uvažavamo njihove stavove i mišljenja.